Znači, na dva načina, ovo je njegov tok koji se zatvara oko vaše ruke i sećate se, jedan način da uđete u tok je ovaj, drugi način da uđete u tok je ovaj. Danas ćete da upotrebite ovaj način, međutim, postoje takođe i dva načina kako da uradim tekan. Jedan način da uradim tekan je da pokrenem prvo njega unapred, pa kada on krene napred, da ja odem iznad, a drugi način je da ja njega ostavim i ovo sve ostavim, pokrenem prste i sebe i onda dođem iza njega. Da vidite. Znači, probat ćete ovakav tekan, gledajte. Ovako. Tekan. Iza. I onda ćete probati ovako. Sada bi oni videli o čemu se radi, držim da odavde. Znači, odavde, tenkan, i morate doći iz. Sad se opet njegove ruke zatvaraju ovako, i ja ne mogu da uradim ovakav pokret u ovom smeru, pošto hoću ga vodim u ruku. To je nemoguće. Međutim, gledajte, ako ponovo pokrenem prste i savijem ovako, moj mali prst se složio sa svim njegovim tokovima. Čvrsto. Tako da, ako hoću ovo da uradim, ili ovako nekako, teško mi. Međutim, ako uradim ovako, a onda uradim ovako, onda to postane lako. I sad i... Pete. Pogledajte. Tenkan. Tamo. Prsti. Tamo. Pravite sledeću grešku. Gledajte, vi uradite ovo i uradite ovo. Vi odete iza partnera, međutim vaša ruka ostane ispred partnerovog centra, a vaš centar gleda tamo negde. Tako da i kad, ako slučajno uspete ovde da uđete u tok i da podignete ruku, sad ovo ne može. Zato što vam je sa strane i van vaše ose. To znači, kada uradite tenkan, kada dovedite tenkan tako, a kad odete iza njega, vaš centar gleda ka vašoj ruci i ka njegovim rukama, ne ovamo, ovamo. Kada uradim ovo ispred svog centra, i moju ruku ostavim ispred centra. I sad pokrenem se. Znači, još jedan, nije ovako, gledajte, izgleda ni jasno, ali vrlo bitna stvar. Znači, nije ovo, pa možda ovo, ako uspet pustite da digre, pa onda ovo. Povredit ćete i rame i svašta. Ne možete ga pokrenuti. Znači, ovo je ovo, ovo, centar je tamo ka ruci, osa, i sad idete bliže od ovog uz njega, oko spoljašnje noge, i gledate tamo gdje idete. Tada ne zaboravljate partnere iza. Ako krenete, znači kad uradim ovo, ovo, i sad kad krenem ovom stranom, okolo, znači ide malim koracima, kad on ide po većem obudu, sad on ide ispred mene, pored mene. Međutim, ako ovom nogom sad krenem nazad, krenem u mene. Znači, mora da bi bilo u krug i u napred, mora bliža noga da vodi oko spolješnje noge. Pravite. Znači, da uradite ovo, da uradite ovo i da uradite ovo. Ovde je problem što ovde morate da zatvorite vaš tok kilu. Kada, ako ovde nema zatvorenog toka, onda opet ne možete da krenete sada. Zašto? Zato što vam ne da ova ruka. Jer se ona zamotava ovako. Znači ovde morate da uradite ovo. Vidite kako je cijela njegova strana krenula kad sam zatvorio to. Da li vidite? Znači, nije ovo, ovo, pa sad ovako. Bez obzira što sad sve stoji. Morate da zatvorite tok sa ovom rukom da bi on krenuo. Zatvara i kad povedete partnera, znači kada on krene napred, a vi krenete kada ukrenete nazad. Zato probajte sad drugi način tekana, pa da zatvorite tok, znači ovo, da on krene, i onda vidite.
nije ovako, nešto čisto. Postoji tehnika tuda, neću sad da je pokazujem, ali nije grabljenje ovako i ne možete to ove ruke da uredite. Samo ako ne pustite. Međutim, ovo je ovo, zatvorite to i on krene. Partnerov tok, propustite partnera i kad prolazi pored vas, krenete tenka. Mikro, ovo tenka. Da spolješ u ruku, ja ne obrštem. Znači, Znači pokret kada posete kada se odavde spuštate ruku, to je pokret iz vežbe udemo vašem umu. Znate da su vežbe delovi tehnika i zato izgledaju čudno. Mada liče na određene vežbe iz vežbe kukure, one to da su. Znači to su delovi tehnika, u ovom slučaju to je ova vežba i ova vežba i sa jednom rukom i tako da je. Međutim, vi to uradite, taj pogled uradite u pogrešnom trenutku. Šta to znači? Pogledajte. Vi pokrenete partnera, povedete ga i sada, vratite se samo malo, partner vam se nalazi ovde, a vi hoćete da uradite ovo. Što? To je nemoguće. Znaš što je nemoguće? Nemoguće je zbog ove ruke koja pravi upor suprotan u smeru gde vi treba da krenete dole. Zbog toga, vi morate da povedete partnera da mu date centrifugalnu silu, da zastanete, da njegovo telo promeni ovakvu ugao u odnosu na vas i tek onda idete dobro. Gledajte, tenka, povedete, zastanete. Znači, to što sam ja rekao, zastanete, zastanete sa rukom, ali nastavite kukom. Gledajte. Zastanete, vidite kako vam promenio poziciju i sad je dole, gore i dole. Aj, pravi. Sljedeća greška je, povedete partnera, stanete ovako i, da se vam pustim malo ruke, uradite ovakav pokret i onda ovako. Prvo, to je nemoguće uraditi. Šta je nemoguće uraditi? Ako on ovom rukom drži, ako on ovom rukom spolješem drži kako treba, ja ne mogu da uradim ovo. Ovako. Znači gledajte, ako on to drži kako treba, pošto je njegov tok ovaj, ovako, ja kako hoću ovako da uradim rukom, sečem njegov tok. Ja sad ne mogu da igram ruku. Znači, pokret je, dok on ide, vaš centar, znači, pogledajte tenka, ovdje je centar. Centar se okrene ka ruci, jer kad ovako stojite i hoćete ovako da uradite rukom, vaš centar je ovdje, a ovo ide sa strane centra. Kad ide sa strane, nije više ispred vas i taj pokret je slab. Znači, ovdje je centar, u momentu spuštanja centar. Sad vidite kako je ovo sad ispred mog centra. I sad, ova ruka pomaže tok ovako, pošto je njegov tok svaki je ovako, ova ruka ovako pomogne tok, a ova ruka ovako pomogne tok. I onda se desi ovo. Znači, gledajte još jedno. Tenka, centar, vrati se. I, da li vidite, znači, rekao sam, ova ruka pomaže tok ovako, ova ruka pomaže tok ovako. Međutim, vi uradite ovo i sad hoćete gurnete pravo ovako dole. I ne dešava se ništa. Znači, prvo, ova ruka radi upor tog dozu, a vi hoćete gurnete ovako. Znači, direktno se sukobljate sa tokom kroz ovu ruku. Zatim to ove ruke ovako, a vi hoćete da uradite ovako. Očigledno je da kad uradite ovako, to seče i ovaj tok. Znači sukobljava se s ovim tokom ovako, a ovaj tok takođe seče. I onda ako to viole drži, ne može. Razumete da? Morate da zaobiđete oba toka. Znači pošto je ovaj tok ovako,
kompletovan. Znači, gledajte, ne vidi se, uradim ovo i uradim ovo u koji. Znači, ode u smeru toka i onda vratim u koji. Tačno kako pokazuje dvojne ruke. Znači, pusti me samo da uradim ovdje, ne? Pusti da uradim samo ovako, da bi se uradim dole. Ovo je nemoguće zašto se objavljaju oba toga. Međutim, ako držiš ovaj smer kroz ovu ruku, a ovaj kroz ovu, onda zaobiđem, naravno vidite, moje ruke idu sa mojim kukom. Nije ovo, ostavim ruke, odem kukom, vrate se kukom, opet ovako. Nije. Sve ide tamo, pa se sve vraća ovako. To je kao kad bi špakom htjelo da uradi ovakav pokret. Gledajte, znači, kada uđem, a moj štap dođe do ovde i hoću sad da uradim ovo, da ne mogu čak ni štapom. Međutim, ako uđem štapom, pređem njegovu osu, vratim kroz osu, onda on uđe. Razumete, no? Tako da se u stvari dešava ovako. Pogledajte. Tenkan, zanese, vratim ovo na kliku. I ovako, ja ću naglasim šta rade kukovi sa sve rukama. Trebalo bi da ga zaustavite da ne može da prođe kroz vas. Još je ovdje rekli. Znači usmerenje, pa test. Probajte, ajde. Da ga pustim? Da prekinem ili da pustim? Ne, još ne.